Sećam se, svoj prvi Clash Royale nalog sam napravio pre 4 ili 5 godina, ali se ne sećam ništa vezano za samu igru, kako je izgledala, šta se dešavalo, kontam da je ostalo, mislim, manje više sve isto što se tiče gameplaya, ali šta su ti dali tačno, koje su bile početne kartice, šta si mogao otključaš ili morao, a šta nisi, zato ću danas 5 godina kasnije od izlaska mog prvog Clash Royale videa ponovo napraviti novi Clash Royale nalog da vidim šta se promenilo. Idemo! Da gaming traje duže i udobnost bude bolja, tu je Supreme Nexus Thermo šolja! Poručite u shopu, samo 650 dinara. Pozdrav svima, dobro došli u novi Supreme Nexus video, dobro došli ljudi, ponovo smo u Clash Royale, napravio sam novi nalog, posle 4-5 godina od mog prvog Clash Royale videa, vi se nećem nikad izašao, teo sam da pronađem na YouTube, ali ima kao po datumu da ti sortiram, međutim pokaže ti prvo najnovije i onda bi druže morao da ga scrollam, a ono izbacuje neke glupave videe, kogod je ukucao Supreme Nexus nekad u tag, izbaci mi taj video, tako da ne vredi to pretraživati. Napravio sam novi nalog, prešao sam tutorial, da ne bi bilo glupo da igram i sad tutorial, dali su mi 100 gemova na startu, što je skroz ok, recimo malo zlata imam, prvi sam level. Interesantno, evente se otključavaju tek na levelu 5, što eto, nisam imao pojma, klanovi su otključani, interesantno, znači mogu da se priključim u klanu, ako imate neki dobar klan, zovite me, mislim nula sam ono, od igrača imam 3 trofeja, evo imam 30 trofeja, jednu sam pobedio. Ovde je malte ne skoro sve isto, sem što imate Royal Pass i ovaj Trophy Road koji su ubacili, gde otključavate, kako su Huntera stavili, to je relativno nova kartica, vidi, stavili su ga prvi level. Gde otključavate nagradice ovako po broju trofeja, to mi se sviđa, otključavate arenice, to mi se isto sviđa. Vidjet ću koliko će mi trebati da napucam od ove pete arenice ili četvrte, kad se sve otključava 1000 trofeja, ne znam koliko će mi trebati, vidjet ćemo. Manje više ostalo sve isto, level, inbox, prijatelji, kako ja imam jednog prijatelja, ne, to sam ja, nemam ni jednog prijatelja. Pas je ostao isto na King level 4 se otključava, to je to, ništa posebno, karte, a emoji, da, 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 oni su tu. Kartice šta su mi dali, pa sve standardno, ništa nešto posebno, neki dek, nemam ni jednu, sem toga otključaju, što znači ne mogu ništa novo da ubacim. Slike, ovo su ovi novi magic itemi u update-u posljednjem koji su izašli, obavezno pogledajte taj video. Dali su da besplatno otključate chest, besplatno maksujete karticu i ostale stvari, evo vidite, znači do 4. levela ne mogu ništa dobijati. U shopu šta ima, aha, 300 zlata mi daju besplatno, lepo, mogu da kupim ovu karticu da je kao dignem, ajde kupit ćemo i 5 njih, malo da levelujemo. Ove emoji, gemove, to kreator boost, to nema ništa, Supreme Nexus kod ne postoji, nažalost, govna. Aha, viš, možda se iskoristi magic item, ovdje za 20 golda možemo da levelujemo, to ćemo uraditi, level 3 smo dobili, bravo. Ovdje imamo level 4 za 50 golda, ovo će imati toliko zlato, evo, već level 4, ala, napredujem u ovoj igri, nisam ni počeo da igram. A zašto mi... A šta, dobio sam level 2, aaaaaa, a vidio ovu karticu kao imam... Ne, to sam kao novu dobio, ne znam što se desilo. I sam dobio nešto, sam otključao, a vidio ovdje kao brodovi, klanovi to mogu, recimo, RV Srbija, ajde provam da se priključim. 5 od 50 membera, brate, ajde, čisto iz fore, ući ću u najgori klan. Oni igraju klanske ratove, aaa, tek otključamo ona levelu 6, a pa ima smisla, realno, ima smisla. Jer ljudi nešto traže, doniraju, ali može da se donira, ne može ništa. Ok, neki glup klan, nema veze, ajde imamo kako izgleda gameplay. Odigrao sam onaj tutorial, jednu particu, partiju me možda natrelo da odigram, evo dobio sam prvog protivnika, 22 trofeja, ima tu smo negdje, isti smo. Kako ćemo početi ovaj napad? Pa bacit ćemo ovako Knighta. Mislim, jadan ovaj lik sad što igra sa mnom koji 5 godina igram Clash Royale. Ne znam da li jadan zna šta ga očekuje, ali vidjet ćemo da ću umjeti baciti strele na ovo, pošto 100% ima strele, ima iste kartice koja, imamo identične dekove. Nije umeo, dobro. Bacio je ovo, okej, to nije loše, mi ćemo ovdje malo da napravimo prodor sa leve strane sa Knightom i Archerkama. Ajde vidimo, bio Archerke, Knight je kasno izbacio, strele promašio, brat moj, jao, druže, pa to ne ide tako. Ovdje su mi napravili puno štete, baca Fireball u prazno, vidi se da nema pojma. Mi ćemo tamo napraviti ogroman push, ovdje ćemo baciti musketirku, musketirka ga šije, znači pa, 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 pa. Samo šiba, ova kula mi izaće padne da nema sile se izvuči iz ovoga. Mogu da bacim fireball ako baci tu nešto se bude branio, vidjet ćemo. Ova kula mu je pala, od tog nema ništa, bacimo Knighta, bacimo skeleton armiju i da vidimo šta će naš prijatelj dragi da uradio. Će li imati neku taktiku? Ja mogu realno baciti ovdje strele, da se ovo počisti.
i da dobijem više damage-a na završnoj kuli, što ću i učiniti, mislim da može onaj da završi. O, da, ovo najtrešava. Ako ne reši, baće ovo fireball, pa druže, strele ti tu ne vrede. Će izleti fireball, neće. Tri krune pobjeda, jadan ovaj dečko, nažalost, ne zna šta ga snašlo. Novi je nalog, nema sile da me... Dobio sam odmah gold, 6-3 krunice, 5 zlata, nije loše, moglo je malo bolje, ali okej. Relativno sam zadovoljan, relativno okej. Dobro, zlato dobio, trofečić je dobio. Prva nagrada otišla na Trophy Roadu, mogu da biram da li ću ove gobline boc boci ili gobline sa kopljem. Ajde ćemo gobline sa kopljem, realno. To je neki dek koji volim da koristim, gobline sa kopljem. Gold 16 tro trofeja i Hog Rider. Dobro, otišli smo tu novu karticu. Rećemo upgrade, čisto dobijemo experience-a. Dijemo koliko se dobije experience-a. 4 experience-a. Pa nije baš nešto najbolje, ajde radićemo i ovaj upgrade. Mada trošim zlata ovdje, ali imam dosta zlata, okej. Radit ćemo i ovaj upgrade, smo još nešto dobili, nismo ništa. Jel može nešto se otvori? Kad bi otvara 6 itema ovdje? Koliko mi se čini, 6 stvari budu u šopu, ne samo 3. A što mi ovdje kao pokazuje nešto, kao, a da kliknem battle kao nešto, ajde. Vidjet ćemo dalje, sad će bi da ću dobiti sad nekog težeg, pošto imam više trofeja. Pošto matchmaking bi trebalo da je na osnovu trofeja, vidjet ću koliko mogu. Za recimo mjesec dana trofeja da napucam, ono, mislim da je to realan cilj. Sad ćemo napraviti ono skroz od iza push onako, skroz od iza ga guramo što više kartica, dimo šta će se dogodi. On baca odličnu karticu, visi da ima iskustvo, ovo je dobro bacio realno. Ovo je sasvim solidna kartica, se zaustavi giant. Međutim, fireball mu apsolutno ovdje nije trebao, teška glupost, prijatelju nisi to trebao da bacaš. Ovo je realno dobro, Knight je odlična kartica koju je bacio. Ovdje će musketirka pasti, nam se će Knight preći na Knight, a preći će, okej. Čekamo da baci skeletone, bacio je, malo smo ih loše zahvatili. Loše smo ih zahvatili, teo sam da gađam i kulu, i archerke, ali dobro, neke štete smo napravili, mada čim mislim da on više napravio meni štete. Kako, evo ne znam, evo bogu mi. Čim je on meni napravio štetu, šta je bacio, a da bacio je fireball, da. Sad on čini isti potez. Da vidimo da li ću ja moći odbraniti od ovog nevjerojatnog i sjajnog poteza. Bacamo archerke ovdje. Bacit ćemo i musketirku. Ovo lošo sam bacio archerke. Bacit ćemo musketirku, kopirat ćemo njegov potez. Čekat ću ovdje, odmah bacamo njih. Ova će puca, bitno je da giant strada. Pa ćemo onda malo sačekati, vidimo šta se dešava. Ne, mi možemo čak i ovako ovdje ishandlujemo. Pošto će musketirka ovo poubijati, porokati. Ovdje čekamo sad skeletone. Idemo. 3, 4, sad! Ne, požurio sam. A nije ih ni bacio. Realno dobro, ova kula će padne. Ne, pada kula 100%. Još jedan udarac i to je to. Bravo, pala kula, odlično. Nimo, šta ćeš sad uradiš prijatelju? Ovdje će imati malo štete, neću da rizikujem da bacam nešto pa da nemam kasnije eliksire. Možda napadnem vamo levo. Okej, dobra taktika, fino nam ide. Ponovo napada, tako da sad ću krenuti malo agresivnije, mogu i njih da bacim već odavde, ovdje gdje ih ne udara kula. Već tu će im biti, o ne, mislim da mogu sad još bolje nešto uradim. Čekat ću da napadne, loš sam odradio, ali aj probat ćemo ovako nešto. Dobro, uuu kako su lepo sele, još da ona archerka sela tu na udarac, bilo bi vrh. Ovdje ćemo sad imati dobar, solidan, ja mislim, push, mada ne, ovi će pojesti sve ovo, uf, ovdje će biti, neće biti zeznuto, ali... A neću primiti ništa ni štete, to da je bitno. Aj, ovako ćemo njih baciti archerke. Dobro. On je ovdje, pazi, on napada lik. On napada, on zna šta mu treba. Šta mu treba da dođe do pobjede i on napada. Ovo je sad dobro odradio, ovo su bile odlične strele. Mi ćemo malo ovako da se branimo, ja mislim da ćemo se odbraniti vamo levo, hoćemo. Da, dobili smo ovdje malo. Ovdje ćemo baciti ponovo giant-a. Sad bi volio jedan fireball ovako da bacim, pa da uništim ovu skeletirku, sad ćemo da ima šta će još nešto da baci, ne. Dobro je ako baca ove skelete, znači nije nubina lik, zna da igra, evo, uspio sam da uzem samo jednu kulu. S obzirom da ja igram 5 godina, a on verovatno ne, a mada možda je igrao ranije, realno, dobro baca kartice. Odlično baca skeleton army, tako da pobedio sam ga za dlaku, ali dobar je bio, nije bio loš. Okej. Vrlo jednostavan Clash Royale na početku, moram priznam, mislim će biti komplikovanije, će imati više kartica, ćeš buildovati neki deck, međutim baš su je pojednostavili, znači prejednostavno je. Trebam još jedna pobjeda za chest. Jel mogu da stavim da se otvara kasnije? Ne mogu, aha. Magic iteme, ne mogu ništa. Aj, pošto mi fali još 10 trofeja za chest, dim šta ću dobiti u chestu, hoće mi recimo odmah počastiti legendarnom karticom, ili možda nečim. U istog prvog gold chesta, hoće mi dati nešto me namame, kao, vidi, dobio sam legendarnu karticu, sad ću da razvalim, najjači sam bre, dimo koju će legendarnu prvu da dobijem, to me jako zanima. Daće mi vratno lavu, znajući mene.
Odon ovdje ima solidan push, mada jako glupo postoji kartice, vi se da je ovaj početnik. I ovdje mogu čak da bacim Knighta prvog, da ne čekam Giant-a. Mislim da bi to čak bilo možda i... Ne, ne bi bilo pametnije. Baci ću skeletane, pa će se princ njima bakcijati, a on će vam baciti minione. Samo nadam se da će baciti strele, to bi baš zezmo posao. Ne, mogu da bacim njega realno desno. Iza njega Archerki, tako dobijem i tamo štete, ovo je odličan potez. Međutim, izda mu neće pomoći, jer će šteta tu da bude strabalna. Šteta će da bude neverovatna, on ima level 4 Giant-a, što znači da je mnogo veći level od mene, ima 92 trofeja. Ovdje ćemo baciti još jednu musketirku. Da ovo čisti, desno, isto sasvim solidan damage, uopšte nije loše. Giant je udario par puta ovu glavnu kućicu, ali ništa nešto posebno nije uradio. Mislim da ovdje, jako loše strele, visi da ovi početnike, vidi se, odmah se vidi, znači kako bacaš spelove, visi da si početnik ili nisi. Ja mislim da ovdje možemo da žurimo na 3 krune, da ne treba čekamo da se nešto dogodi. Možemo da bacimo i minjone, da vidimo šta će bude s minjonima, ajmo minjoni. Ovo je bilo brutalno, ovome se nisam nadao. Ovome se nisam nadao, ani Federer. Da li sam najbolji Clash Royale početnik u mojoj zgradi, napišite mi u komentarima. Mislim da ovdje ima malo helta se napravio štete, samo da bi otreo se branim ili ne. Mislim da nema potrebe, bacimo Knighta, pretrpit ćemo malo štete, ali će naš finalni push biti neverovatan. Naš finalni push će biti krajeve partije, bit će to. Sad neću zeznuti po me baciti glupo Archerke, bacu ih ovako, dobro. Bacimo i musketira, odmah vamo iza. Oj, da li će baciti nešto, možemo ovim da se nadamo nekoj šteti većoj. Odlično bacio je ovo, tako da sad možemo, bravo. Odlično, odlično, ovo je super ispalo. Bacio njega, čisto da navuče damage s jedne i s druge strane. Mada sam ga bacio malo pogrešnu stranu, on misli da će on to ubiti. I sad idu ove kartice, sad gotovo, kraj, nema, ova partija je završena. Ova partija je gotova, pada jedna zgrađevina, druga, 3 trofeja i mislim da sam otvorio gold chest svoj, prvi osvojio i otvorio i odmah dobijam Trophy Road nagradu. Šteta što ti sad ove krunice recimo ne znače ništa. Znači ja sam dobio 3 krunice. Krunice mi se sklapaju ovdje u kao King Pass, ali ništa toga ne dobio. Ajde, imamo prvi gold chest, šta će se otvoriti? Ima neki zanimljiviji chest kasnije. Pazi, ovo su realno dobre kartice, su ga uključavaju dosta relativno lako. Ili ima neki zanimljiviji chest, nešto. Šta je prva dobra nagrada? Realno nema je. 50 gemova, okej, mada nemaš za šta iskoristi, sve je skuplje. 50 ovih random kartica. Realno nijedan dobar chest nema do 1400 trofeja. Ajde, prvi magical chest. Ne znam koliko ću dobiti chest od tada, ajde vidjet ćemo. Da imamo šta će mi dao gold chestu. 127 zlata, dosta malo, iskreno. Dobio sam, šta, jednog goblina, jel me sprdaš? Jednog ovog goblina. 4 strele, dobro. Hog Ridera sam otjučao i za kraj jako malo kartica, ovo je smiješno. Vjerojatno zašto sam jako mali level, pošto sam drugi level. Mogu da promenim ovaj kao profil, sličicu, ikonicu i to? Mogu? Ne mogu? Vidi, ja sam najjači u mom klanu. Jo, kakav klan, majko. Zašto mi ne dao ovu strelicu da promenim? Kako se to menja? To sam skoro zaboravio je. Morat ću povezati Supercell ID da dobijem. Evo sad ćemo da level, gdje ću dobiti level. Znači, za ovo se dobija 5 ovih poena. Dobro. Ili imaš nešto da levelo? Nemamo ništa, imam Hog Ridera. Da li ubaciti Hog Ridera umjesto Giant-a? Hog Rider mi je level 3, Giant mi isto. Znači kako mi je Hog... A Hog Rider je rare, pa je odmah da veći level. Da. Da li ubaciti... Koliko vam pravi damage? Ček da vidimo. Na ovom levelu. Kako da vidim to? Damage 120 plus 12. Hog Rider pravi 150 plus 15. Nema priče, nema govora. Evo, bacimo Hog Ridera. Tako da dobili smo još onda malo jeftiniji deck, brže ćemo rotirati kartice i sve. Inače, za početnike najbolje uvijek da imate dva jeftina spela, to vam igra ovdje predlaže, znači jedan jako jeftin, drugi malo skuplji, da imate kartice za ubijanje vazdušnih trupa, da imate kartice za ubijanje zemljenih trupa, evo vazduh, evo zemlja, i da imate nešto što kao može malo da tankuje, da zadrži neke trupe kao što je Knight. Tako da, to je to. Igra mi je sama sastavila najbolji deck. Iskreno nisam nešto oduševljen, malo je dosadno. Ali vidjet ću, napucat ću jednu 1000 trofeja, doću na level 3-4. Pa ćemo vidjeti koliko će igra odvoriti kad dobijem ove evente i to. Da li će im biti lako ili jako teško. Like, subscribe, kupi nešto brutalno u SN Shopu, napiši da li da nastavim da igram Clash Royale iz početka, da li mi je ovo zanimljivo, da vidite Clash Royale posle 5 godina kako sad izgleda i kako igrati kao početnik i vidimo se u nekom sljedećem klipu, hvala puno, budite dobri, ćao!